Kako je bilo, File? Pa lako, klinjo. Ne možeš da se izvučeš sa takvim greškama na desetoboju, ali ovaj kentaur je prva liga. Ali bar sam ga pobedio, zar ne? Sljedeći put ne spuštaj gard zbog lepih devojaka. Kao što sam ti već rekao, koncentriši se na situaciju i nemoj... Jeste li dobro, gospođice? Megara. Za prijatelje Meg, tako bi me zvali da ih imam. Nego, da li su ti dali ime prema tim snažnim prsima? Ja sam... Uvek se tako izražavaš. Herkul. Zovem se Herkul. Herkul. Meni se više sviđa čudesni momak. Kako ste se upetljali u... Upetljala u ovo? Znaš muškarce, misle da ne, znači uzmi me, tvoja sam. Ne boj se, mali će ti posle objasniti. Pa, hvala na svemu, Herk. Bilo mi je zadovoljstvo. Čekaj, da te povezemo? Mislim da se ne sviđam tvom konju. Pegazu! Ne budi smešna! Biće srećan da te... Wow! Biću ja dobro, ja sam velika devojka. Znam ja sama da obujem sandale. Pa, čudesni. Baš je... lepa, zar ne, File? Da, zaista jeste. Prava glavobolja! Zemlja zove Helka. Javi se, Helk, javi se, imamo posla, sećaš se. Teba nas čeka. Da.